U svakom smislu, ali onda se nismo ovde sad privatno nešto zbližili, sve kao napolju ćemo se družiti, što mislim i da hoćemo, posledno sad kad znam da ima dečko u Budvi, što da vidim žaba na more. Vidiš, tako da... nisam razmišljala. Pa ja razmišljam uvijek u vrelom pravu. Tako da, 100%, u svakom smislu, i restoran da biram Lunu u svakom pogledu. Hvala. Treba Janju, želimo za brzaka, neko pije.